4, 5, ajmo, 1, nema kjaja, ajmo, 2, 3, ajmo da čujem, 11, ajde ninja, 12, 13, 14, 15, 16, i ostane se stavilo skvrtno. Bravo, Miloš. Ostane se stavilo skvrtno. Da, ok, ajmo, to služi. To, time. Ok, to je, noga ne ide sa strane. To postoji u sportskim borbama, jer je otvoren deo prepona. Noga mora da ide unapred. Znači, sklanjam ruke u ulazu. To je to. Tu smo, 1, 2. Sad, površina, udar i pomedljivi. Od pasta do koljena. Cijela udarna površina pa čim ga dokače. 1, 2, 3, ok. 1, 2, sad. Ova ujedno služi znači kao blok. Sad se dešava. Kad ova ne krenu udari, ja sam malo izmaknem, ja sam već taj udarac. Znači, malo se nije druga, ja sam ne udarim. Ja u suštini mogu da primim kako god ću udarac ako imam čučušno. Sad radi polako, sad ću vidjeti zašto. Dodajmo jedan referć, jedan vidimo ovo. Ovo bi trebalo da u polom i kolenu, ovako smo dosta lepo radili kao i sada. Udar, klasnik dodatak. Neću da ga udarim u prepone, ali znam da to mogu, ukoliko mislim se urušam. Sad se dovoljno udarim. Ovdje idem ono fino, pasali, opa! I na zemlji obavezno još jednom. Ajmo, pretrećem, tu ga imam. Ovo, ja sam ovdje već rešio stvar. Imam moment i na ovamo, to je isto lomljenje. I bitna stvar, znači, prepon su ovdje prilično otvoreni, da bi ga jasno rekao. Ovdje sasvim dovoljno da je dobar lokal. I bacanje. I obavezno na zemlji korom. Da, jedan, onda skupiš ruke, idemo ovo ruku. Ovaj, ok, ajde ti mene. Ajmo. To, ok. Znači, oljakšavamo podlasice i udarne nožne površine. Ajmo. Nema straha. Ako si spreman da uradiš, tu je spremno. 200, 300, 500 kućnjava. Da izdržiš jak trening, da izdržiš dobar kontakt, onda ćeš taj strah. Naravno, imaš neki urađen strah. Mirko, ali taj strah ćeš u datom momentu, par sekundi, par minuta znati da iskontroliš. To znam, mnogi majstori su imali slučavanje s stvarnim inflatorima. Znači, nisi neuništiv, može da ti naškodi, ali ako imaš jako kilo, čak i da te sesne malo, ništa neće ti bude. Ok, kreneš u zove, moraš da se pomeriš. Imaš metod ulaska u njega, izvini. Imaš metod iza njega, ono što je vojno nešto ima. Ja sam uvek za izlazak, iza, to. Isto jedna stvar, kad krene, ja uvek imam jedan dobar udarni arsenal. Pojem ću, znači to neću da uradim bez razloga. Pojem ću sigurno mojom rukom napraviti daleko opasnije oružje nego 15 ovako nešto. Ali ajmo jednu kunu, okrećem ga, bacam ga. Šta je to bitno, ja ne želim njega da povedem. Ali si dobro, ništa nije. Kažemo, prvi stupanj majstora se stoji od 3 stupnja. Prvi blokira pa udara, drugi presreće, treći on je najbolji osjeti kad ovaj pomisli da će udari i kreće. Čak i ako dođe treba pati zovu harajeć, čak i ako dođete u to stanje, to ne znači da ćete uvek imati tu mogućnost, ali to mnogi majstori da. Znači kad krene, ima milion načina da presreći. Milion. Nogom. Rukom. Ali, znači kad krene, ništa nije okej. Znači kad krene, to je što sam krenuo. Ili kad krene, ovaj, sad, imam ovo šat, tamo gledam, spuštam dole. Ovdje, znači on meni više ne može ništa. To je jedan na meni. Znači u jiu-jitsu se pišu istorijaki ili karate ili ovo taju, ja verujem da je veština jedna. Samo recimo na različite momente.
Znači kad krene isto jedan moment, imam, znači znamo, dobro smo osjetili kako mogu jako vrlo površinu odavde. Treba stojati i to je. Znači to je to. Ok. Znači bitno je da ti vjerujem noć. Ajde. To je. Ok, znači, sad. Nije jako ništa. Sad. Imam i sa bastanom ove. Puštamo se, opa, i još jedan. Vrlo. Ajde. Ajde ovdje. Znači šta je bitno stvar, moram biti da se pomenim. Pristanite mi, bez priče vas doći. Saša? Ajmo tamo, ajmo. Znači ovaj. U ovom momentu može čak se desiti da ispada novo, znači izvinim se ako ja ću ajmo kući. Znači, treba, maknem ga odavde, idem ovako, tu, idem odnosno poluga je ovako. Sad ja vas molim, znači pretpostavljam da znate čim otkri polugu treba da lupate, ni ja ne pustim, znači tak, i ovo se radi isto krajnje lagano, kad krenete. Ajde, stop. Sad sam jedan drugi. Ajde, stop. I sad idem na to spuštenje. Inače. Hop, blok, idemo. Gornji blok isto, okej. Znači vežbamo to. Ajmo, to pa. Evo ovako. Ovo je bilo svakako zanimljivo, znaš se da će imamo biti naslov zanimljiv. Ajde, momite. Ostavi se mene staneš. Što se ništa tiče, neću zahtjevati nikakve detalje i tako to, nema svrhe niti potrebe da ulazimo u stav, objašnjenje i tako to. Najviše što ću se baviti jeste princip, ono što mi pokušavamo da uradimo, zbog čega šta kako. Kad imamo čovjeka koji nas napada, prva stvar koja je jasna jeste da kad on ide udarac, ako nema ruke ispred sebe, nije mu teško to toliko da uradi. Ide opet. Dakle, kad su ruke ispred mene, njemu već postaje teže da mi priđe. Način na koji mi podižemo gard je možda zanimljiv za vas, zato što ne idemo ruke recimo pravo gore ili već kako, uvijek ih malo povučemo, dakle malo su lako i otišu nazad, dakle negdje u ovaj položaj i odatle bacamo obje ruke naprijed. Dakle, to je način na koji radimo gard. Krenite. Hop, tu. Dakle, imam moment kad blago privučem i onda vidi, bacam ruke naprijed i od tog srdaja naprijed zapravo imam sposobno da skreće njegov blok. I malo više prošle. Dakle, bez obzira, ako otišao i sa strane, normalno jedna ruka će se odvojiti da to blokira, možemo da tu, otvori se, ide pravo. Dakle, to je prva stvar. Tako da, za sad neko ide direkt, probat ćemo samo, dakle, samo privučete ka sebi, tu prsti su što više spojeni, nemojte se razlika, gotovo nemaju prsta, onda osam se bez njega, ide direkt, pa sam pravo naprijed, tu. Treba ovo da sklizne na stranu. Sad, bilo šta, postoje gomila blokova, ja se neću ulaziti u to koji ćete koristiti vozi, tako će to da bude više kao tancao blok, ili vozi opet, tako će to pre da bude špaksao blok, ili ćete više koristiti nešto kao, krene opet, dakle, samo držanje, gaz, bilo šta. Ali bitna pojenta jeste da vi ubacivanjem svojih ruku zagradite prostor i skrenete njegovu ruku. Ja stojim u mestu, jasno da njemu ne lakše da me pogleda. Da donesem malo zabunu u njegovom proračunu. Ide opet. Ako se ja malo pomerim, dakle već dolazim iza njegove distance. Dakle, ovdje što se mi je udaljilo, ovdje sam već ono, da nema snagu da se još jedan put. Čak i da sam prišao, ovdje nema puno udarac. To udario bi me, jel? Ali ne imamo tu snagu koju razvije ovdje. Dakle, što god radio, ako sam neaktivan, najslabiji su, to je taj još žrtva, jel? Tako da, prvo što ćemo sad uraditi, jeste da imamo ono opciju, možete da idete na stranu, na stranu ćete ići ako okrenim brzo, hop. Ako ne stignete nešto baš da reagujete, tako da, odete na stranu, normalno. Ako ste dovoljno pripremljeni, vidite blago napred, ukus luka, napred, jel? I odatle ćemo se okrenuti kaj njemu, dakle to je teo priče. Kombinujemo, dakle, krećeš rama, tu, privlačim, centar, ukusu. Stop, vidite, ovdje je najbolje sa strane tu, to je ono, i odavde se okrenemo. Ići ćemo dva udesa, okej? Dakle, jedna mogućnost iz ovoga, tu, još napad, idemo, tu, okej? Druga mogućnost jeste boka, tu, dakle može biti dve mogućnosti, iste manje više. Prva mogućnost
Prednja ruka koja blokira da pridrži to. Tu, još malo ga takvećete da počnemo ovako, jel? Uvučemo ga. 2. Ili, isto generalno, nije neka razlika. Pa će ova ruka tu da zagredi, ide 1, 2. Okay? Sad ukoso, okrenite se kaj njemu trup da vam bude dobre ruke 1. Može, idemo. I otišli smo 1, 2. Težinu treba se novom tako da odmah ovdje mogu udarati. Ok? Naput? Kameru, može u drugu. Također isto je, da sam išao druga kombinacija ruku, nema razlike. Tu je 1, 2. Tu je. Dalje. Dalje, što god. Ok? Još jedan put. Može. Tu, 2. Tu, ja. Tu. Ruš. Sorry, išta? Ne, da. To je to. Dakle, na stranu 1, 2. Malo. I noga je tada. To je to. Sport noge možda ukoračiti i sučice. Naša tehnika će biti vrlo slična i približna. Dakle, izbacujemo se strane. Ćemo probamo samo blok. Ima više načina. Izvinjam, nećemo samo blok, ići ćemo odmah da uđemo. Zbog čega, jer se malo drugačije treba kreni. Prošle, možete želiti. Malo drugačije kao i mene, onda radim rotacije neke druge stvari. Ali hoću da pokažem da je isti princip korak na stranu i prošle. Tu. Možda da uradimo, isto. Dakle, bukvalno. Blok koji će ovo da bude, ima 3 varijante. Prvi, kreni. Stavim pravo blok. Lagajte dole. Dignemo blok do da. Ide opet. Drugo, samo da vidi, vidi s ove strane, može? Tu, jel? Tu. Ako se klizne ovdje dole, nije tako strašno. I s ove strane radimo tehniku, jel? I ovdje je otvoren, radimo još jedan put. Drugi je ovaj. Šta je bitna stvar? Ovaj vodim, po meni foksal. Neki koji može raditi tamo, to preporučujem foksal. Dakle, šakom na dole, lakše i nakačite. Nemojte gurati staje rukom. Dakle, nije samo potez rukom guram dole. Ne. Zapravo, ceo sedne tu. Iskupite sedne. Ovo je djel tijela. I samo spustite. Dakle, njegove ruke ne možete da pomeri. Mora biti evo vas da pomeri. To je skoro nemoguće. To ćemo najvjerojatnije povući rame, otvorit će ga lepo ovdje i sve strane će biti vrlo osled. Ajde za šta god. Probamo dakle. Izvini, još sam bio spomenuo treći blok. I vi? Treći blok je malo udara. Malo volni, otvara, razbija, dobar je, ali preporučujem za početak da probate samo da ga, da kažem, usidrimo, a poslije ćemo, ako treba, da razbijemo taj blok i sa druge strane, dakle, da radimo tehniku. Ok? Još jedan put, živite, samo usidrimo, drugo može. Ok? Tu sam ušao, stvorio sam, sa strane prošao, eto i ruka, laka. Ok? Probajte. Dakle, jedan od tipa jeste kad ide kroše, da proletimo. Za golu ruku tehniku to je dobro, to je odlično, nema veze. Prođeš, nije strašno, ne možete zakačiti nikako, tu je da je tebi jako, prošlo si, otvorio si, udario si, dali još kolena, evo. Drugi način zbog čega više preferiramo da vezemo kroše od unutrašnju stranu tu. Ako ima nož, neko oružje, palicu, lagano, ako ulećemo ovdje, ovo je malo duže, kreni, evo, nije baš najzgodnije tu da ulećemo, ovo možda da zakače. Samo možda kraće nosa neće, možda malo duže pa hoće, dakle ovo nije najizbednija varijanta tu da ulećemo. Ide opet, ali, tu. Dakle, mnogo bezbednije, mnogo dalje od mene i odakle već mogu laganije i lakše. Ok, bez možda. Hvala. Tako da, sada ćemo probati. Dolazi kroše, ruke na stranu, kuso. Imamo ovako korac. Sa koračim, kolima ide u centar. Kroz centar, tu. Da, evo ide ruka i tu. Ako uputite ruku, dobro je, ako ne, nema veze. Ok, još jedan put. Ruka, ovdje. Tu, pa. Dalje već možemo svašta, nebitno. Evo gledamo taj prvi deo, ok? Dakle, ako je direkt, mogu opet otići ovdje. Dakle, ako direkt možete sami da direte pravo, nebitno. Ako su ruke ispred vas, bilo da krenete desno. Bilo. Krenite. To, no? Evo. Baš, evo tako. Idemo dalje, nakon ponovno. Ruka, može ruka. Pratit ćemo da su ruke gore. Što je sad tu više način da se blokira? Da će to ići ova ruka, tu da blokira. Da će ići ova ruka sad
i ne može. Idemo na stranu. Ako je moguće, iz ovog položaja, krenemo napred, super. A što smo više napred, to smo zapravo više doveđe i nam je lakše. Sad, ja obično sad stanem ravno ispred njega. To je takozvani školski stav. Školski stav ima jednako pokretljivost na obe strane, jedino što sam više otvoren. Ako smo u borbenom stavu, dakle, izbacio sam jednu svoju stranu, ono je ugroženje naravno, neće mi gađati u dalju stranu, to je skoro sigurno, da kreni rukom savjetno. Dakle, sve ono što možda udara je naprijed, tako da otprilike je lakše da se snađete gdje će napraviti. Kombinacija između ta dva. Ako ste u borbenom, može? Izvinim, stop, nisam rekao, okej. U stranu, u borbenom samo kosi korak, to je to. I školskog hoće. Dobro. Na stranu udarite. Dakle, primislite samo ovo. To je simultano fokus. Može. Da li je ruka? Sorry. Ne želim to. Simultano. Jedan. Dakle, ne idem, na primjer, može? Ne idem tu, no? Ili tu, već pa. Probaj. Okej. Idem, tu smo. Dakle, išlo ruka, išlo noga, nema neke razlike. To je to, isto. Idemo korakom stranu, blokiramo, uđe sve gore. Zavisi od njegovog položaja. Ako mu je glava više napred od udara, on može i da ga stigne da bude kroz njegov udar. Zavisi kako mu udar. Tam Bog stoji, koliko je da sad tiče ruka. Ako više leže nazad, onda ne mogu da ga dopečim, da bijem ljudi koji udaraju, recimo mogu, hop, i malo legnu nazad i ne možete kako ih datiš s glava, malo se spustim ništa da, idi malo legnu, malo dalje glava, jel? Ne mogu te kako, ne vidim, ova ruka je bitno da bude tu. Dakle, da on imao da bi u mene dometio ili nije. Ako je dometu, udarite. Ako je iznad dometa, da držite ovdje ruku. Zašto? Radiš ekranca direkt, jel? Možeš poslije. Dakle, ako on ovu ruku nema, ova ruka, pa, on udarili malo, jel? Još jedan put, dakle, hop, ako mu ruka na mjestu, ovo ne provodi. I to je sad priča. Možete, ne? Ili ruka tu, poštite od ovoga, šta god on tu da krene, kada ćete udariti, no? Ili, jedan put, tu, udariti. To je to. Opet smo okrenuti ka njemu, kako su obje ruke, jedna noga, druga noga, tu ne koriste. Ono idete, rušim tegom, jel? Sad, ako držite dve ruke, pa tu, ne dajemo da mi on podiže tako što sam, stavio, ali naravno neću ja mnogo čekam, da on to podiže, neću dati puno polje, već jednostavno, ako tu, bam, šta god se stigli, utonemo što više, čak i da mi izvuče, on me izvuče, izvuče. Dakle, a ne reći, izvuku me, ako sam niže, lakše, vidim dole. Dakle, u svakom pogledu, to se hvata jako dugo da utonete. Lako priđete u pad dole, a druga stvar, njemu treba biti izuzetno teško da to nogu izvuče, da oslobodi bilo šta. Čak i da vas povlači, nego još jedan put, pa ovo sad nećete raditi, tini, pa, neću doći. Tu, ja, udi, neću što se deša, udi mi, evo deša. Dakle, ovo brže, hop. Dobro. To što kažem, nećete biti tako nestabilni da lako padnete. Ovako, samo spustite, utipete dole. Znači, uhvatite čovjek nogu, 3 puta jedna, 3 puta druga. Opustite se, utoni, uti dole. 1, 2 i 3. Pa zamijenite nogu. Ok, tu, uhvatite. Ok, sad posle ovoga, dakle ja sam navezao samo hvat, spuštaš i pružaš se ovdje udarci, ne, grlo, ne valjda direktno grlo, zato što nije baš prijetno, moram ljudi da potrebno. Možeš ovdje, ok. Još naput, hvataš manjalu, tu hvat, pedala, pružam se, vučemo ovdje i tu, on drži, 2, 3, 7, 2, 3. Preko ruke jeste, ideš na krmej, ovdje, bacite ovo malo ispred vas, nemojte baš doći ovdje.
ali sam baš blizu. Tako da čak i ako ne znate hvatiti, jer ste to samo vežba da prihvatite, gledajte još naput. Bolje da budete više ovako tu, budete iza noge. Da ne možete tako da bliže zbog drugih stvari, ja? Možeš naput. A za sad ovdje, tu i tu. Pustite dole. To, okej. To je prvi to. Ako ne možete da ga stignete pesiti, možete desiti. Umati, tu. Ako dovoljno daleko ne možete stignete pesiti, možeš prstima. Ono. Prstim isto kako pogodite vrhunji košac, ako ne pogodite neke tačke, što ono, zato ćete nećete, ali vidite oči, vrat, stomak, i ako uspete prstima malo, dosta se osjetiš. Malo počinje. Nešto trojke ovo. Može? Turbostvo treba da prođe sa strane i da udara ka nozi, jel? Bitno za osobu koja se brani od noge, vidi, na stranu se skloni noga i da ima šaku ispred glice zbog nogu. Dva. Iznad kolena, nemojte samo koleno, nemojte međunožje, idete u bukinu, to je javno. Generalno možete idete u koleno, međunožje, bukinu ili ako vam je daleko krene opet, ako slučajno nogu drugačije brušta, iznad doneka, možda da gađate nogu i uspuštene u prvi. Ali, neka je tehnika noga, tu, spuštene tu. Ok, druga osoba, pokušava to da uredi, danas ćemo možete probati, hop, tu, ideš tu, to. Još jedan put, tako on to pokušava da uredi, tu. Može biti da mu to ne da, da ćemo vidjeti ko će da odredi. Ne mora to da bude ni na tilu, ni mnogo više samo probajte taj tempo. Tu spušte i to je to. Razumijete, dakle morate spustiti nogu, nekaj ne probaj da spustiti da mi ne daš, tu. Da vidimo ko će da uredi tehniku. Još jedan put, hop tu, probajte, tu iđete da održite. Branite, tu, ja. To, sorry. Što je to? Dakle, korak na stranu, možda zakrećete malo da kačete koliko da udarite nogu. Sjedi. A drugi, spuštate dole. Yes, perfect. Idi polako. Nemojte da pratite pogledom tu ruku koju dolazi. Ako gledam ruku, možete da ih vučem iz otvorih stomaka. Rastajanje do koraka. Njemu treba taj korak da dođe do mene, do ponovo. I meni taj korak je dovoljan da uđem do bezbedne pozicije. Ne gledam u njegovu ruku, gledam ovaj djel. Čak i ne gledam u partnera, a i kidovak razmatra situaciju odbrano od više napadača. Kroz partnera. Tako da vidim ja stav. Idemo, polako. Brže. Najbrže. Dobro. Idemo se jako polako. Nastavak tehnike je bio sljedeći. Ja se sklanjam sa linije napada i sklanjam njegovu ruku. Prednja noga ide u stranu, zadnja noga povlači se, druga ruka u predelu lakta osvaja korak. I malo pomerim ruku. Malo brže. Druga strana. Sklonio sam se, zalim jako polako, sklonio sam se sa linije napada, sklonio sam kontakt sa partnerom ruku. Idemo, najbrže. Povlačim i izađe nogu. Ovdje još ništa nisam uhvatio, samo postavio kontakt s njegovom rukom. Polako, stvari djelike. Ostvarujem kontakt, povlačim skroz nogu, ovu ruku nakon. Probaj da udariš laktom, njegova ruka je blokirana. Direktno spodi sam nogu. Ovo druga ruka je daleko, a ako bi krneš, je dovoljno. Da ne jačam to. Samo još jednom, polako. Kontakt sa partnerom, iza partnera. Dobro, to je to. I tako ti izgleda, da je neko ostao gore na nogama, ti sad ušli dole, da. Zbog čega?
Ali pesnica, najjače što možem. Kaj kako tvrt? Će probao neko? Ja. Još neko koje nije malo... Nebitno. Evo, ajde probao. Da. Ne daj. O. Eto. Sad ti smo. Tegni pesnicu. Da se prati tok energije. Koji ide ovako. Ovdje. Ulazi unutra, otvori. Dlan. Pesnica. Sve se to ispušti, polako, i... Dobro. Drži. Napada, napred, stajem, idem unazad i završao poros. Bez pada ćemo raditi, pošto nema uslova, sklanjati sa linije napada, unazad i to. Kako ovo izgleda, idemo nešto brže, papir i ono. A sve što ti ispoštuju. Mi nećemo ići brzo, ovako, jedan, ovo je dovoljno i tu. Opasno je ići unazad. U situacijama, tako obično, taj sam je to. Samo polako. Evo pipam teren, šta se dešava? Aha, nema ničega, tu sam. Time čuvam. Čuvam se glavu, trup, nogama i rukama. Istovremeno brzo i uspe. Evo, bez padečku, evo tehniku, u krug, unazad i spustimo sve partnera. Pojde. Da. Sada ćemo ići drugom rukom u partnerovo lice. Tu u partnerovo lice spuštamo dole i povlačimo nogom. Idemo na drugu stranu. Malo pre radila prednja ruka, išao sam napred, sada idem unazad. Ali ono usmerenje unapred. Idemo, partner dolazi, ja idem unazad, usmerenje. Ovim vodim partnerom nagore, otvaram kontakt sa partnerom rukom, spuštam to i sada povlačim nogom malo. Zbog ove druge ruke koje dolazi. Imamo još jedan ovako. Da. A gore. Gore, kontakt sa partnerom, ovdje ti prihvatamo i povlačim ga samo malo nogom. Dobro. Dole. Partner dolazi od dole ili gore. Nešto se pojavlja. Ko zna da ga neće udariti tako da ne reaguje baš adekvatno. On ima da se cimne upašice. Da, znači, od dole idem gore. Stvarim kontakt sa partnerom. Sad vodim njegov um. To mu govorimo, idemo na soku. Umjesto da ga vuče. Povedem ga, tek sad. Ostvarujem hlak. Međutim, ne vučem ga. Ovdje bi kočio svoje mišiće. Očim ga nogom. On prilazi malo i sada stavim ruku u laktu i idem napred. Probaj, ostaneš ovdje. Tu ostaje. Zašto ovdje ima polugu? Ovdje ima jednu polugu, ima jednu fiksaciju. Lakat ide gore, ja ga govorim u kontrapravcu, a ovdje mu kaže da ostane i dole. Idemo u drugu stranu, ovako. Forma trougla gore, bilo je od dole i gore, dole, sad idemo gore, nogom i ostajem potpunići. Pravi nešto uradiš? Ne vidiš šta da ustaje? Ne, sada još tek ne mogu. Probajte dobro. Evo. Međutim, ovo je lošija situacija po njega. Druga forma trougla. Hvata dve ruke. Ovo je već bolje, ne mogu da ga dohvatim. Ovo drugu ruku. Ovo je da bi ne da on skloni moju ruku, da uđe ili da me udari u rebra, bubrege, kolenom. Kolenom slobodno, tako. Dobro, da boli, ja ću.
Znači jedna od ideja je da sklonim da sam ovo, plasiram udarac i tako dalje. Vlada s udaračkim tehnikama mnogo bolje znate mene. Napadač dolazi, ne podižem ruke, tako? Mi se branimo, možda podignemo ruke. Ti hvataš moje ruke da bi sklonio, plasirao udarac. Odlaze, da. S ove strane i mogu i koliko toliko da straši, polako idemo znači. Mogu i koliko toliko, međutim sa druge strane, znači sve ruke. Znači polako, kako se zaštiti, nema. Pogotovo što bi partner napadač, jer si da koristimo termin partner, jer se ne borimo vežbama tehnike, povuku bi to ka sebi. Polako, bez timetak. Probat ćete da vašu ruku zadržite kroz partnera, da ne može tako lako da je sklonimo. Spajemo ruku, a za ovo treba 9 sekunde vremena. Tu bi radio ovo. Možeš li nešto? Bilo šta? Ne želim da prosim. Ako polako kreni ka mom telu drugom rukom, on sam će da nam pravi povraku. Polako, potreti ruke. Može drugi. Idemo. Probat ćete, nemojte te snage. Usmerite vašu energiju kroz partnerovo telo i kao da se pridržavate. Ima neko drvo iz ove škole. Kao da se pridržavate na to drvo. Polako, probajte jednu stranu, u drugu stranu. To ruka treba da zaštiti. Jedna strana, druga strana, ako je dobro poslije. Kroz partnera, polako sad. Kroz partnera, povedem ga i dolazimo ovdje. I odrem partnera. Još jedno. Polako. Povedem partnera, puštam to lagano dole, odrem ga. Probajte. I pomorit ću se. Utrvo. Jednom trotka mogu na jednu stranu da idem. Utrvo se. A onda na drugu stranu. Jel tako? Onda smo dvojica protiv jednog. Ovako su njih dvojica protiv mene. Jel tako? Či ja vučem, ovaj pak vučem na tvoju stranu. Gdje ću? Aha, idemo na jednu stranu, a na drugu stranu. Hvala. Ovdje. Vidite princip. Njegove dvije ruke protiv moje jedne. Neću Bogu. Zato je ulazim u tok i njegove ruke. Hop. Diži. Diži. Ti ide dalje. Nešto možeš stegnuti ruku. Drži. Ako ne bi krenem, on bi blokira. Njegove dve jake ruke. Stegni, šta ću možeš? Hoću na silu, ne ide. Moram da pronađem taj tok energije, gdje to ide. On drži samo deo mog tela. Drži moje noge. Mi smo u bolji poziciji, tako? Poveo sam ga, idemo napred, dolazimo u poziciju. Mislim da očigledno da držam kako treba, tako? Idemo, druga ruka. Morate da ovo promešate. Hop, šta je ovako da mogu držati? Drži, nešto može. Znači upotvoriš samo ovaj deo mog tela. Prirodna noga, ruka. Idemo naprijed. Poveo sam ga malo. Lepo je došao tu. Zašto sam ga vodio? Jer zna neko? Zna neko? Nemam tvoj. Gdje pa nam se to? Hajde radite tehniku. Strat. Kako put to nam to potira? Međutim, ne polako. Kad vodim partnera, njemu trebaju ti nogi da se kreće. I koliko se ne pokrete napred. Ovdje. Probajte da prođete tu. Vodite krug. A idemo nazad, toliko koje se okrećem, namještam. Čak i ovdje okrenem nešto.
Jedna ruka je dovoljna, za to treba malo više vremena, da zaletiti ovo iz kuka i sastaviti tok energije 3 ruke. To radi kuku. Ovo sam karikirao naravno. Ovo je sasvim dovoljno. Čak niste ni primetili da sam radio pokrete kuku. Probajte samo ovaj deo, makar drži ovako. Lakat spustiti dole, mali prst, praska i tok i pozdravit ćete partnera. Pa i ti dobro pozdravljamo partnera. Probajte. Opet vodi njegov ono idemo na pivo, time što ono. Sve to ide, pijemo telo krenulo naprijed. Još jednom, polako. Odnos dole, zadnju ruku, pravo gore. Isto putanjem dole, povlačim nogu i dolazimo u poziciju. Dobro. Noge su zavijene u kolenima. Probajte. Ispuštam ga dole. Ovo smo malo pre došli te pozicije. Tako? Druga ruka. Odnos pravo gore. Najkraćim put. Možda mogu čak i malo da me zakačim. A to je opuštena ruka, mekana, brza, zlo. I sada napred, dolazimo u poziciju. Pa ćemo